bez faula. Dobrodošli u još jedno izdanje podcasta Bez faula. Pričamo o fudbalu, nekako se nametnuo fudbal kao glavna tema ovih nedelja, ima dosta razloga za to i za nama i pred nama. A moj dragi gost Ivica Kralj, dobrodošao. Bolje vas našao. Kako te sad to predstavljamo? Ti si u stvari koordinator za sportska pitanja svih selekcija FK Partizan ili si samo Ivica Kralj? Ivica Kralj, mislim da je tako mnogo lakše. Kraće, ako ništa. Kraće, mnogo jednostavnije. Ovo poprilično dugo izgleda. Kaži mi, kako ti se čini? Nekako smo češće kad krenemo kvalifikacije i kad reprezentacija odigra tri utakmice, u novijoj istoriji morali da računamo šta ako ovaj ovoga dobije, ako ovi možda ono, ili šta ćemo u sledećem ciklusu. Sad smo dočekali da je Srbija prva u grupi posle tri kola kvalifikacija. Kakav ti je utisak? Pa kao što kažeš, na tismu, je li tako? Jasno. Kao što kažeš, odavno nije bilo da posle tri kola kvalifikacija da smo na prvom mestu. Uvek je bilo pravilicama, kao što kažeš, računice. Šta će biti ako ovaj izgubi i pobedi? Ovako je stvarno onako lepo videti, ako ništa drugo za početak. Pa promjenom selektora koji sam Piksija Stojko, to je s njegovim dolaskom, i on je bio zacrtao, koliko mi se čini, 9 bodova, je li tako? Mada sam ja i koji svi mi bili zadovoljni sa tih 7 koje imamo trenutno, i mislim da je to sve stvarno onako lepo i kvalitetno, s obzirom i da smo sa Portugalom imali taj minus od 2 gola i da smo se vratili, to je jedan opet veliki plus. Ja ne pamtim kada smo tako uspeli nešto. Ne znam da li ti imaš neko sećanje. Mislim da je odavno i pričali smo možda sa tom Sloveniju. Možda jesi ti relativno nedavno. Relativno skoro, pre 21 godine, da. Protiv Slovenije, ali stvarno je ovo veliki, veliki onako dokaz da se možda ekipa mentalno povratila, da veruju u sebe, i na kraju krajeva došao i ta rezultat. Jeste, na kraju mogli smo da pobedimo, ali mogli smo da izgubimo. Ali opet na prvom mjestu smo i sad mirnije čekamo taj septembar i nastavak kvalifikacije. A kakav je tvoj utisak? Šta je ta najveća promjena? Negde, uglavnom se priča o atmosferi, priča se o tome da to kad 10 igrača slavi gol, to je dobro. Ako nije, samo baci se koska i priđe ovaj što je asistirao. I čini se da je onako zdrava trenutno ta selekcija. Kako je tvoje iskustvo? Nisi baš kratko u fudbalu, a i bio si i među najmlađim reprezentativcima, pa kasnije među iskusnijima. Šta je to? Šta je taj faktor koji stvara dobar ambijent? Kako ti u stvari sklopiš? Sve su to dobri igrači, nikada nisu igrali loši igrači za reprezentaciju. Ali nekad to deluje dobro, nekad loše. Pa dobro, nekad loše. Naravno, pa kažem, evo, sama promjena posle ovog neuspeha u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo, da je to svima teško palo, a nažalost sve je stalo u taj jedan penal koji je promašio Mitrović, koji nas sad nosi kroz ove kvalifikacije. Eto, sad malo čudno deluje, ali je tako. Bilo je tako mnogo loših komentara posle tog promašenog penala, mnogo kritike. Možemo kažiti da je opravdana na kraju krajeva, zato što smo svi očekivali posle te Norveške da ćemo lakše izaći na kraj sa Škotima. Međutim, desilo se što se desilo. I onda sad došlo do promjene selektora, kažem, koje je tražilo se to mjesto, je tako, ko će biti selektor. Tu se poprilično licitiralo da li će doći ovaj trener ili ne, koji će doći. Na kraju je došao Piksi, veliko fudbalsko ime, čovjek koji je, i možda igrali smo zajedno, ne znam ja sad koliko, 5-6 godina u reprezentaciji, i tada je bio, neko, mogu da kažem, produžena ruka selektora. I onako imao je poprilično dobar utjecaj, kvalitetan utjecaj na sve ostale igrače. Evo, kažem, i njegovim dolaskom, vidite sami, on je već na početku rekao da hoće 9 bodova, da garantuje odlazak na svjetsko prvenstvo, što je ovako hrabro, ali možda i nije loše sa druge strane, da ako je on pesimista kao selektor, šta onda očekivati od igrača. Eto, sad u ovim utakmicama pokazali smo, nadoknadili smo minus iz prve utakmice protiv Irske, da, pa onda sada protiv Portugalaca. Teška situacija je bila i sa kako ovim, 81 minut 1-1. Stvarno su pokazali karakter i da verujemo u ono što selektor priča i što traži od igrača. Na kraju krajeva, kao što kaže, što radovanje pokazalo stvarno neku dobru atmosferu ekipi, da jednostavno svi su došli, čak ne znam da li je i golman stigao do protivničkog gola da se raduje, što verujem da pokazuje jednu dobru, novu stranu reprezentacije.
Pomenuo si ovaj čoveka koji je negde, kada je učinak u pitanju, najzaslužniji. Kako igrača koji je u kanalu, a realno Mitrović već par meseci u Fulamu ne igra, nikoliko bi smo mi želeli, sigurno i on, niti daje golove, kako ga vratiš? Šta se dešava kada dođe igrač koji nije u dobrom momentu, kako se to kaže? Koja je to priča, koje su to reči iz tvog iskustva? Šta možeš da uradiš ti da nekoga podsjetiš na to da on vredi? Pa jednostavno, činjenica da on ne igra u Fulamu, da nije prva opcija iz razloga kojeg ne znamo, ali kada dođe za reprezentaciju, on je tu neverovatno koliko energije i koliko želje da postigne gol. Evo, kaže da je dao tako posljednja... Tri utakmice, pet. Tako, pet golova u posljednje tri utakmice, što je stvarno fantastično, ali očigledno da trener zna da mu priđe ovde. U Engleskoj kakva je konkurencija, koje je trener, stvarno kakva je atmosfera, da ne komentarišem, jer ne znam. A ovde znate kako i mi i u ovim godinama, pa nam je lepo kad nas neko zagrli, kad nas pohvali, kad stane iznad nas da mu kaže da veruje u kvalitete, tako je verovatno i Pixi uradio sada. I pogledajte, to je Mitrović koji pravi Mitrović, kojeg mi pamtimo iz nekih ranih vremena, gde svake nedelje praktično bio strelac i već je ušao u istoriju našeg fudbala, a ima samo 26. godine, jel tako? Da, da. Što se mi očekujemo da to na tom nivou da igra bar još 5 ili 6 godina, a to je mogućnost da daje golova, ne znam ni ja kolika. I vidjeli smo i sami kod njegova reakcija, njegova emotivna priča posle tog gola obaranja rekorda i svih ostalih golova, on ko pokazuje koliko to želi, koliko ima volju i želju da igra za reprezentaciju. Koliko znači to kada neko toliko srca donese u ekipu? To obično zbog krvne slike ekipe važno da imaš bar jednog, dvojicu, trojicu igrača koji na taj način gore na terenu. Koga još vidiš u ovoj ekipi kao tu vrstu pokretača? Pa ne, meni sad deluju oni svi da su našpanovani maksimalno. Ja kažem, opet mogu i Gudelja da istaknem, pošto možda sa strane gledajući on nije to ko ne upada u oko, međutim on zatvara i radi mnogo teške stvari, radi za celu ekipu. Tako da opet, ajde da ne izdvajamo nekog posebno, ali tako kažem opet, dobra energija je ono što nosi celu ekipu, jer se sećam i vremena dok sam ja igrao, kad se pobeđuje i kad je... To je sve perfektno i naslovi u novinama i svi smo mi najbolji igrači i najbolji selektor. Međutim, na prvom kiksu sve se to okrene. E sad da kažem opet savjet, možda i ovim mlađima, da ne daju povod nikome za tako nešto, jer jednostavno sve zavisi od njih na terenu. Ukoliko je to, ukoliko se izgubi utakmica, naravno što se i dešava, ako oni budu i pruža sve ono što se od njih traži, što se očekuje, bez obzira na svu kritiku, to je jednostavno sport i porazi su sastavni deo, ali nema opuštenja ni jednog momenta i nema razlike utakmice da li se igra tako protiv Portugala ili protiv Azerbejdžana ili Luksemburga. Svaka donosi tri boda, a to je nama do sada i najveći problem bio u godinama, decenijama unazad. Ne znam, jesi slažeš sa mnom, nisam razumio. Slažem, apsolutno, pa to je ta muka bila. Pošto tri boda... Odigraš najbolje protiv najjačih, a onda... Protiv najjačih mislim da se nismo obrukali nikada. A sa ovim ostalima smo imali poprilično problema. Kažem, evo sad posljednja protiv Azerbejdžana. Ne kažem da i kod njih potcenio, ali u jednom momentu su te uveli neki njihov ritam. Dali su go i to je moglo da ode u neku totalno drugu krajnost. Mogu da na zlo, a? Baš tako. Čekaj, pomenuo si Gudelja, što mu znaš oca ili... Pa dobro, znam, naravno. Igrali smo zajedno, a ovo su zasluge njegove, samo ne. Koliko se promenio fudbal tada? Sad stvarno, kad pogledaš, to je onako dosta dug raspon, mi neko i dalje verujemo da je to kao što kratko. Pa recimo 2000-te, na primjer, Evropsko prvenstvo, 98. svetsko, na kojima ti dolaziš na tu najveću scenu. Koliko je fudbal današnji u odnosu na taj drugačiji? Koliko je ostalo majstorstva, koliko je ostalo šarma, čarolije, a koliko je fizika pobedila? Pa dobro, svako vreme, što bi se reklo, nosi svoje vreme. Ja nikad nisam voleo da slušam neko kad kaže, u moje vreme je bilo bolje. Mislim, u redu, okej, poštujem i to. Da bio sam mlađi pa je bilo bolje. Pa bilo tako, bio sam mlađi sad u ovim godinama kad se govori. Ali dobro, činjenica da i fudbal nije isti kak sada je pre 20 godina, pre 40. Tada se verovatno više obraćala pažnja na to lepotu, umeće, znanje, šarm. Sada je to već fizika, drugačija priprema igrača, drugačije skautiranje, drugačije igra. Sve se svelo jedan na jedan praktično, je li tako?
Nema, to je maksimalna sprema igrača. Možda nije lepo za oko kao što je bilo nekada i možda manje majstora fudbalskih ima sada nego što ih je bilo ranije. Ali sada je drugačije vreme, tehnologija, razvoj društvenih mreža, da su svi i upućeni sada u sva zbivanja, možda i popularni nego kako je to bilo ranije kada nisu mogli, niko od nas nije mogao da prati šta se dešava pred 30-ak godina, primjera da u tom Real Madridu ili Barceloni, i ovdje da ne pričamo u manjim klubovima. Tako da i to sad postoji veliki biznis i granice su se pomerile. Igrači već sa 16-17 godina počinju da igraju, a sa 20-ak prave ozbiljne milijonske transfere, što ranije nije bio slučaj. Ali dobro, tako i popularnost velika, TV prava, vidite sami koliko to daleko ide. I najbolje je ova situacija sa koronom pokazala koliko TV prava donose klubove i koliko su klubovi u problemu posle nedostatka istih. Interesanta stvar, pomenuo si, tvoj trenutni posao je nešto što podrazumeva i praćenje razvoja igrača, odnosno kao koordinator za sportski sektor svih Partizanovih selekcija, ta granica se neverovatno pomerila. To je sad već za nas starije i neobjašnjivo da kao igrač od 10 godina spreman za drugi transfer, nekako se... Sam se nadovežem na kratko na ovo, pre neki dan trener golmana, da ne imenujem sada, a kod nas u klubu rekao mi je, slušaj, imam strašnog golmana, kaže, fantastičan, čudo će biti, kaže, super, koje godište? Kaže, 2011. I kažem, čekaj, sad polako je stvarno, da sam ja sad toliko ili se stvarno to ispomeralo, tako ne kažem, verujem i stvarno dete je fantastično, čekaj, moram dođem da pogledam, pošto je meni to sad neverovatno, dete je sa 10-ak godina već, da neko može da proceni ili neko ima ambiciju, šta će biti sa njim i da ne idem toliko baš daleko. Pošto to su deca sa 10-ak, 12 godina, moje mišljenje da se oni još igraju. Pa tako bi trebalo, da. Da se oni igraju, ti treneri koji ih treniraju jednostavno treba budu pedagozi ili već psiholozi da ga uči lepom ponašanju, igranju, da zavoli fudbal, te kasnije za koju godinu da to bude taktička neka ili fizička sprema, ali mislim da smo i tu malo poranili, ali možda i nisam u pravu na kraju krajeva. Vidi, ti si poranio, imao si 15 kad si... bio prvotimac, jel? Da, 16, 15, nepunih 16. Nepunih 16. Kako se tada scouting radio? Sad si pomenuo scouting, definitivno na kraju krajeva na internetu možeš da nađeš za većinu igrača i gomilu nekih parametara za koje nismo znali da postoje pre 10 ili 20 godina. Koliko si ti recimo znao kada si bio mlad golman, kada ideš da igraš evropsku utakmicu, šta si znao tim ljudima koji će se pojaviti na drugoj strani? Pa nisam znao praktično ništa. Ono što smo i mi na sastanku razgovarali, možda neka video kaseta isto u kojem da se odgleda cijela utakmica, pa znate kako je to bilo ranije. Otprilike sada je to drugačije. Sada statistika sve govori, sve možete pronađete sažvakano praktično svakom igraču, svakom golmanu, ali jednostavno to je takvo vrijeme bilo i nismo mogli drugačije, nego jednostavno kad dođeš na teren, upoznaš protivnika i da li si bolji ili nisi. A vidiš na zagrevanju kako šutiraju, kako se kreću? Jel možeš nešto primetiš? Pa manje više, ne nešto pretarano. Dok ne šutno ništa. Dok ne šutno, dok ti nije to živo, sve to utiče, sve, ceo ambijent, i publika, i teren, i moment, i raspoloženje, kako moje, tako i protivnika, i saigrača, sve to jedno, dok se razgovara ovako na sastanku i gledaš taj video, jer već kako, futbol je živa igra, tu nema plana uvek, to jest ima plana, ali se menjaju u sekundi, se menjaju jednostavno u hodu, moraš da menjaš planove i da prolaziš na nešto na što te situacija tera na kraju krajeva. Kako gledaš na ova merenja silna, sada je postalo normalno da se to detetu od 10 godina određuje visina na osnovu visine roditelja koje čega, ti si bio revolucionarno visok golman kada si se pojavio, a sada je nekako postalo skoro pa pravilo da golmani ispod 190, osim retkih izuzetaka, skoro da nemaju šta da traže. Misliš da će fudbal u budućnosti igrati i ljudi koji su nekad igrali košarku ili odbojku ili... Sad smo otišli već predaleko smo... Neći baš toliko, a? Predaleko smo otišli. Pa dobro, golman, znate kako, golman je... Misliš, veliki gol. Veliki gol, treba braniti ti 20-ak i nešto kvadrata, što je poprilično veliko, a pogotovo kako u poslednje vreme, znate i sami, lopte su sve
Sve groznije za govore. Lakši ilog, on aleluja, nema tu sad. Praktično je došla situacija da je lakše odbraniti ono što šutira sa 20 metara nego sa 30. Jednostavno, lopta što je veća distancija, to već više beži. Kažem, ali dobro, to je sve u svoje vreme, kao što kažeš, naravno, sad golmana, ja ne znam da li ima ispod 1,90 m, a sećamo se vremena kad je to bilo, svi golmani oko 1,80 m, ali su bili letači, drugačiji je stil branjenja bilo, a opet, kažem, na to je uticala i ta brzina lopte i uslovi kojima se igralo, sve je bilo drugačije, ali opet, vraćam se na ono, to je bilo u to vreme i to vreme je nosi svoju težinu, ovo je sada nešto drugo i jednostavno se čovjek mora prilagoditi. Više ne možeš paradu da napraviš, pošto dok se ti lepo izviješ ova prošla. No kako, to, ja ne znam da li si primetio, retko koji golman na ovim ozbiljnim utakmicama i tvrdim da je hvatao loptu pri centru, to su boksovanje, jednostavno ti nemaš vremena za tako nešto, tako taktički ti se postavljaju, su lopte mnogo brze, tako da je retko koji golman u utakmici da uhvati centar šut ili dva. Jednostavno, to je sve boksovanje i tako se završava. Kako ti djeluje kad gledaš golmane? Preživljavaš njihovu dramu? Imaš neku vrstu saosećanja kad pogreše? Pa imam, naravno. Ja sam kao golman, sam uvek bio uz golmana i krivo mi je kad pogreši neko od njih. Ja znam šta preživljavaju. Ali to je, kad proživiš tako nešto, onda možeš i da razumeš onu drugu stranu. Ali sami smo birali, znate kako taj posao i sve je to lepo. Ja sam kroz karijeru doživio, znači pričamo i ovacije i nosilj na ramenima i sve, a doživio sam i onu drugu stranu koja ni malo prijatna nije. Ali to je sastavni deo i mora se nositi sa tim da izađeš iz tih problema kako znaš i umeš. Ako ne možeš, onda nisi za taj posao, nekada se ta utakmica, kad je to sve fantastično, kad sve ide kako treba, završi se za tren oka i sve fantastično, odlično, a ima ono kad krene kako ne treba, minuti stoje, utakmica traje predugo, ne znam ni ja koliko, i nikako da prođe, a ti navijaš da to dođe kraj što pre, međutim, ali to je tako, kažem, zato je i sport, to je fudbal najznačajnije, najozbiljnija stvar koju ljudi vole u svetu sporta. Eto, to je daje taj čar i draž na kraju krajeva. Si zažalio nekad? Si pomislio nekad kud ne odoh napred da dajem golove, pa ako promašim nema veze? Pa ja sam više puta. Nije me Bog dao za to. Nije me pitao niko. To je kad ja sam počinio kao klinac, ono, kao napadač, očigledno da sam bio danas, pa su bili, vrati se da ne smetaš. Ali dobro, to su sad druge stvari. Ali sigurno da je mnogo lakše igrati iz moje perspektive možda tako izgleda, jer jednostavno vi samo tamo se gledaju te pozitivne stvari, imate šansu, šut, gol i super, ovo iza centra, to je već problematično, a golman taj koji ako sve što pogrešiš ne može da se ne vidi. E dobro, ako ekipa toliko kvaliteta ti izvadi iz tih problema, ako pogrešiš, a oni daju dva ili tri gola, sve to ide nekim svojim toku i mnogo lakše. Međutim, kad si ti direktni kriva za poraz i ne odlazak neko svetsko, evropsko ili ligu šampiona, to su onda veliki problemi, ali mora dalje da se ide. Dobro, nisi bio krivac, bio si zaslužen za odlazak u ligu šampiona, tako da... Dobro, ti si rekao da ne pričam ja sa o tim stvarima. Kako ti ponovo u Partizanu? Nekako ja znam da ti nikad nisi srcem otišao, jesi otišao poslom na drugu adresu, ali kako se osjećaš sad u Partizanu i kako doživljavaš klub? Pa dobro, Partizan je deo mene. Ja kažem, ja sam sa nepunih 14 godina došao u Partizan i veći deo svog života sam tu. Ja to ponavljam uvijek na sreću ili na žalost. Ja nikad nisam mogao dođem nekom prečicom do nekog cilja. Da li je to dobro ili ne, to sad o tome možemo da diskutujemo. Iz ove perspektive mislim da je bolje ići okolnim putem, onda mnogo si iskusniji, pametniji, ne praviš neke greške. Tako i ovog puta. Jednostavno sam prihvatio neki izazov posle mog završene karijere da preuzmem neki klub. Bio sam u Šapcu, da sam Mačvu i Šapca, bili treća liga. Nije to tako slučajno, a? Ili jeste slučajno? Nisi prvi put išao u Šabac zbog Mačva. A to, da. Pa dobro, to je Dragana moja, naravno, Šapčanka. Ali to nije bio razlog uopšte, to nema. Ovo je baš bila slučajnost. Gledao sam neke utakmice sa drugovima iz Šapca koji su tu u gradu. I tako je stvorila se neke ideje, a i meni je bilo interesantno, čudno, baš čudno, ali interesantno. Kažem, ajde da pokušam, pošto sam jednostavno presekao kada sam završio fudbalsku karijeru da ne budem trener. E mi to onako bilo kao da sam i u,
i u fudbalu kao da igram i svakodnevni trening i utakmice, karantine, putovanja. Isti ritam, samo što nisi na terenu, nego pored terena što je još gore. Ne možeš ni daleko. Ne možeš, možeš samo se nerviraš, ne možeš da uradiš ništa. I onda sam, kaže, otišao u Šabac i je tad napravili smo onako lepu priču iz treće lige. Posle 70 godina, mislim, Šabac, Mačvan igrala Super ligu, došli do Super lige danas. Četiri godine Super ligi, došli do polufinala Kupa Srbije, što je najveći uspjeh također Mačva u istoriji. A kažem, a meni je stvarno jedno veliko iskustvo, jedan zanat, jer susreo sam se sa nekim stvarima koje voditi klub i biti unutra, to je totalno neka si druga priča. Sve zamisliš uopšte? Ne, nisam mislio da je to tako. Mislio sam da je to jednostavno pređeš iz sa terena u fotelju, po znacima navode, i da to ide svojim tokom neko lagano. Ima ko će da uradi. Ima, da. Međutim, ovde ne. Pogotovo mi smo, kaže, skroman klub što se tiče ljudi. Nije to veliki aparat, par ljudi, ali onako sa dobrom komunikacijom, sa otvorenom pričom, sa da ne bude jednoumlje, znate već kako to. I tako smo kroz taj rad uspeli da napravimo taj dobar rezultat od infrastrukture do škole, do rezultata u prvenstvu. Kažem, meni to je velika škola i mislim da sam se na najbolji način odužio Šapčanima. I sada, posle te epizode koja je trajala 6 godina... Nije baš epizoda, pa dobro, da. 6 godina u Šapcu, eto, ponovo sam u Partizanu, gde mi je, kaže, srce da sam stvarno proveo toliko godina i klub koji neizmjerno volim. I moje je da se trudim da svojim radom učinim nešto da Partizan bude bolji nego što je sada i naravno uz dogovor sa celom tim sportskim delom i ostalim ljudima u kluba da unapredimo rad kluba. Ja veruš da je to moguće, pošto već onako kako vreme odmiče jesu kupovi osvajani pretprošle sezone, one tamo i one pre nje, ali od 17. nema titule i čini se kao da nije blizu. Ili se samo čini da nije blizu? Pa nije blizu ovog momenta. Ovog momenta realno nije blizu. Zvezda ima popriča veliku prednost. Međutim, jednostavno čovjek treba biti realan i vidjeti da je ova sezona Crvena zvezda bliže toj tituli nego mi. Ali brzo, sa 2 mjeseca je kraj prvenstva, za praktično 3 mjeseca počinje novo takmičenje. I treba napraviti, naravno, dobar prelazni rok, zadržati od ovih igrača šta može da se zadrži. A opet, s druge strane, neminovnost naša je da morate da prodajete da bi mogli da funkcionišete. A da bi opet bili konkurentni što u našoj ligi, što u Evropi, da bi se plasirali u tu ligu Evrope, morate opet imati dovoljno kvalitetan kadar. A sada, znate kako, i stranci verovatno će se prije odlučiti da odu u neku zemlju zapadne Evrope nego dođu kod nas. A mi moramo nađemo mehanizme kako da ih privolimo, kako da privolite dobrog, kvalitetnog igrača da dođe u Srbiju, šta mu nudite, kakvu perspektivu. To je znači opet do nas i naša sposobnost pregovaranja da ga ubedite da dođe u Partizan. Svi ti igrači, većina to je s njih koji su dolazili, mislim da nisu pogrešili, nego su pravili dobre transfere i napravili su dobre karijere u narednim godinama. S tvojim ocem bilo mnogo lakše nego sa današnjim roditeljima razgovarati o deci i o njihovim potencijalima. Nekako ja sam šokiran bio još pre 10 godina kada sam to lično prisustvovao neverovatnim razgovorima. Kakav ti utisak sada kada pogledaš školu, kada pričaš sa trenerima i škole, skautima? Tu se, čini mi se, najveća promjena dogodila. Nekada većini dece roditelji nisu imali pojma ni gde treniraju. Znali su vjerovatno da treniraju. Sada imam utisak da jedan značajan procenat roditelja učestvuje više nego aktivno u razvoju karijere svoje dece. Blago rečeno. Blago rečeno. Pa eto, da ne budemo grubi. Pa ja sam, ajde da kažem, pričamo sad, granice su se pomerile. Ja sam došao u Partizan sa 14 godina i uvek mi je bilo, teško mi bilo razumljivo kako su moji roditelji meni dozvolili sa 14 godina da dođem ja sam ovdje, naravno imao sam rodbine i već šta, ali dolazim sam u nešto i te kasnije shvataš stvarno koliko su imali hrabrost i kako su oni to podržali, to što ja hoću, ali jednostavno moji otac i majka mene nikada nisu odgledali, znači ni jedan trening, ni jednu utakmicu, jednostavno što je oni posebno to doživljavaju, možeš pretpostaviš kako roditelj gleda, a pogotovo kada si na golu. Naravno, njihova podrška nenormalna sve godine, ali nikada nisu gledali. Međutim, sada je nešto drugačija situacija. Roditelji,
rano svoju decu usmeravaju da moraju da budu uspešni u fudbalu. Jednostavno što to znači moraju. Nisu svi talentovani i predodređeni da prave velike rezultate i da naravno da li imaju kvalitet za tako nešto. Znate kako u sportu, nekome se šansa pruži jednom, nekom ni jednom, nekom i 10 puta. Ako si na pravom mestu, u pravom vreme i iskoristiš taj moment, to je super. Međutim, ima mnogo slučajeva. Ja kroz svoju karijeru znam sa koliko sam igrača igrao, trenirao, a na prstima jedne ruke, ali da kažem da pretaram, može da se nabroje oni koji su uspeli da naprave dobre karijere. Roditelji stvarno onako zdušno to vode, da ne kažem ne navijaju, nego vode svoju decu na tim utakmicama. I ja bih kažem, naravno da ne odobravam kao mislim, niko iz sporta. Jednostavno treba da usmore svoju decu da, da treniraju, ali da ne zapostavljaju školu. Jer većina njih, već kad krene trenira fudbal, plazi na to varedno učenje, što, ali opet kažem, veliki broj ne uspe u fudbalu, ne završi školu. Mislim, onda su put je čudan kako će se to završiti. Činjenica je da se čitaju novine, da se tu piše o milionima, bilionima, već velike brojeve, ali da bi se stiglo do tih velikih brojeva, put je neverovatno dug i da li će doći do, na kraju krajeva, veliko je pitanje. Si dolazi u situaciju da nekome kažeš nije dete to što vi mislite da jeste i kako to izgleda? Pa jesam, ali sam to pokušao da uradim onako na jedan kulturan, lep način i naravno teško je, svi smo mi subjektivni kad su naša deca u pitanju i teško, ne verujem da smo baš realni. Ima naravno roditelji koji su realni, ima i ovih drugih. Jednostavno to njima, kroz neki razgovor, date do znanja da njihovo dete nije baš za to što oni misle. E sad, da li vas oni dobro razumeju ili neće da vas razumeju, to je već nešto drugo. Ali opet tu su i treneri na kraju krajeva. Oni su tu koji moraju da preseku koliko god to bolno bilo, da ne lažu te roditelje, da njihovo dete neverovatan talenat. A s druge strane, opet kažem, imate i decu koja su manje talentovana, a radna, pa naprave dobru karijeru. Ali tu je trener, pre svega ti mlađe kategorije koji su svakodnevno sa njima i mogu da prepoznaju da li jesu ili nisu, da se pogreši, to stoji, to uvek može da se desi, ali mislim da je to poštenije, realnije reći roditeljima nego ih zavaravati nekim pričama koje nisu istinite. Imaš neke trofeje u karijeri sa PSV-om. Holandski fudbal po mnogo čemu važi za vrlo zdrav i posebno kada su klinci u pitanju, kada je razvoj igrača tema. Šta si recimo tamo video što može da se primeni ovde? Šta je tamo, na primer, ono što je kvalitetno i što bi možda moglo da se primeni kada je njihov odnos prema fudbalu? Da li takmičenja koje ne počinju prerano, oni nemaju lige za 14-godišnjake, igraju turnire, na drugi način pristupaju, da li odnos prema toj deci, šta si recimo tamo pokupio? Pa sigurno, to si u pravu. Oni nemaju to, niti je prioritet da li ćete biti prvaci u ligi, znači selekcija 13, 14, 12 godina, stvarno oni to ne smatraju da je to toliko bitno, već, kao što kažem, puste decu da se igraju, tehnički ih obuče perfektno, da već to su godine kao što je bio pokojni Conja Matekalo u Partizanu, to je bilo, i onda se znalo da li je to škola Partizana, jel tako, ili nije, tako i oni, već igraju te turnire, rade ozbiljan scouting i to je, evo kao kad pričamo o PSV-u, to je na desetine skauta koji su svakodnevno u klubu, koji imaju svoj reon, gde oni analiziraju svakog igrača u Holandiji i naravno iz ostalih zemalja. Ja mislim da imaju oko 200 skauta po celom svetu. I na kraju krajeva onda dođe ti do Ronalda i Romarija i već znate kako. Ali tamo su naravno i greške sastavni deo toga. Ali ne robuju da to svake godine, jer da li to PSV, da li Ajax, da moraju budu šampioni. Kao imate primjer Ajaxa koji posljednjih godinu, dve dana su se vratili, a pre toga su dosta čekali, 6 ili 7 godina su bili u zapečku, po znacima navoda, imaju svoj sistem i izgurali su ono što su hteli i sada je ponovo to onaj Ajax kako smo navikli da gledamo. A iz druge strane, oni ne doživljavaju tako traumatično i kao da je kraj sveta kad se izgubi utakmica. Jednostavno pokazuju to. Naravno i drugi vole da pobede, pružiš ruku na kraju krajeva
i to je to. Igramo do sledeće nedelje, sledeće utakmice i totalno mnogo su opušteniji. Mnogo su opušteniji i mislim da iz tog, tog opuštenijeg stava i dolazi do lakšeg probaja tih mladih, igrača. Oni se ne libe da puste igrača sa 16-17 godina da igra za prvi tim, bez obzira da je to Ajax, PSV ili je AZ ili već koji klub. Ima godine, ništa ne predstavlja, ako imaš kvalitet, igraćeš bez obzira na starost. Još jedan klub interesantan si u karijeri upisao u CV i još jednu onako fabriku ili inkubator ili kako već da nazovemo. Verovatno nema kluba kao Porto koji je toliko nekih ljudi ispod radara i van svih mapa našao i lansirao u vrhunski fudbal. Kako ti to deluje? To ste upravo. Porto je pre jedno 15 godina praktično da je krenuo sa... Slična je bila situacija kao kod nas. Nisu imali te mogućnosti da prave velike transfere, da kupuju igrače. Međutim, napravili su dobar sistem, dobru školu i dobru tu scouting službu, što je malo pre sam rekao da prvo i koliko je Holanđana, a mislim da Porto preko 250 skauta ima, a uglavnom su bazirane za Južnu Ameriku. Ameriku. I ja mislim da je 90% igrača došlo i sa tog kontinenta i oni su došli u poziciju posle par godina da prave transfere. Oni plaćaju igrače po 20 miliona eura, a posle godinu dve dana može to i bolje. Puta dva, puta tri. Jednostavno, oni su pravili i trenere, znate sam koji su treneri izašli iz sportove škole, jednostavno ti treneri su kasnije povukli i te igrače iz sporta, ali to su kvalitetni igrači, ne da ga odveo zato što je bio u Portu. I stvarno su napravili sistem i isti predsednik kluba i ljudi oko njega su već 25, mislim čak i 30 godina. Oni vode klub i tu se sistem zna, ništa se dramatično ne menja odlaskom jednog čoveka, ne može da su urušio sistem, ali opet treba i to znati. Treba da te pitam da li ideš u Porto, ne ideš, pošto ne voliš da letiš, a daleko je da se vozi. Daleko je, da, kolima je popričao, daleko. sve do 1000 km to sam... Eindhoven, predaleko je, nije, jeste? Ajde, 1300 km, nije dramatično, to je okej. Okay. Kod Divta i nazad, da. Kao, baš tako, ovim našim putem, to otprilike tako, malo duže. Tako ispada. Jer taj scouting i ta ideja mreže i takve organizacije ideje u Partizanu, koliko je realno, recimo, da se, ne znam, isprati prvenstvo... Ili da li je kasno u stvari za recimo prvenstvo Afrike do 17 godina? Tu su verovatno već svi skautirani, svi su u notesima. Pa jeste, ali opet kažem, pitanje je koliko mi sebi možemo da priuštimo i takvog nekog kog vidimo tamo. Sigurno ni svi ti igrači koji nisu oni za velike klubove, ali pričamo o ligama, petice, koji mogu priuštiti sebi bilo kog igrača, ali mislim da ćemo u nekoj skorijoj budućnosti biti u mogućnosti da pošaljemo naše skaute da borave neko vreme da pogledaju, naravno preporuku već neki ljudi koji su tamo pre par dana smo potpisali ugovor o saradnji. Tačno sa Južnoafrikancima, da nam oni preporučuju, imaju dobru scout službu svoju, pa onda mi kad bude vreme i kad se izađe iz ovih čudnih vremena kojima živimo sada, kad bude moglo da se putuje, a opet s druge strane mislim da i treba se obrati pažnja na naš region, pošto da u našem regionu ima takođe puno talenata i to je mnogo lakše izvodljivo nego dovoditi i sa drugih kontinenta, pogotovo i zbog ovih FIFA pravila. Znati sami do 18. godine je teško dovesti mlade, cela porodica mora da se preseli i tako je malo je komplikovano, ali kažu da je neku mogućnost, kažem, u našim okvirima koliko to mi možemo. Naravno, broj skauta je daleko, da je neuporedivo manje, nije 250. Da dođemo na 20-ak, bit će super, ali vremenom da stvarno da se posvetimo tomu. I mislim da je to budućnost, jednostavno, kao što kažem, granice su pomerene i već sa 16-17 godina to mora, tu se vidi da ima materijala za nešto veliko ili ne. Ali sigurno da treba da se gleda, da se radi, da se zapisuje, da se konsultujemo, da raspravljamo. A kažemo što se tiče tih igrača za prvu ekipu, tu naravno i saradnja sa stručnim štabom i aktualnim stručnim štabom, šta je njemu potrebno, gde on vidi i kakve igrače vidi za narednu sezonu. Ali mislim, opet, svaki ozbiljan klub to radi, da ne kažem, 6 meseci, da ne kažem i više godinu do dana unapred. Ono što je bliža budućnost od dolaska mladih Južnoafrikanaca ili deca iz regiona je derbi. Nisi ih malo obranio, nisi ih malo video. Šta je to toliko neobično i čudno i
šta se tačno dešava, zbog čega recimo većina igrača tvrdi da je teže igrati derbi nego igrati ozbiljnu evropsku utakmicu? Pa dobro, pritisak veliki, velika odgovor. Mislim, ovo je pritisak. Pritisak je uvek i u Partizanu i u Zvezdi, pritisak non-stop. Nema te utakmice bez pritiska. Nema utakmice, nema treninga bez pritiska. Kamo li utakmice? Pa derbi nosi to sa sobom, tu traž, tu neizvesnost, bez obzira ko je prvi, ko se nalazi gde na tabeli, kako je to bilo i u onoj staroj Jugoslaviji, tako je i danas. Sve mogu da vam oproste, je li tako? Sve neuspehe ili loše su do tada, ako pobijete tu derbiju, to je fantastično. Činjenica, igrao sam puno derbija, možda je 20-ak, imam neki polovičan uspeh, radovao sam se mnogo puta, bilo je i tu i ove druge priče, ali da ne idemo... Ali to sad nije toliko interesantno. Da ne idemo tako daleko, ali će ovo biti čudan, ovaj derbi sada, što je, mislim, mada sam negde danas video da se igrao jedan derbi, ne znam, možda pre 10-ak, 12 godina, bez publike. To nisam imao. Zbog kazne, da. Ne znam što je bilo uopšte, ne mogu da... Isto na Zvezdinom, zbog kazne. Zbog kazne, nisam znao šta. Ovo je stvarno čiču i moje mišljenje, opak, nije to. Nije to, bez tribina, bez tog navijačkog folklora, bez tih prozivki sa jedne i sa druge strane. Sve to je nešto fantastično, daje tu veliku energiju da to traje kao što traje toliki niz godina. Kažem, stvarno se, posle svake pobjede, to je neopisiva radost i stvarno lepo uživanje kako u gradu, u klubu, kako na treningu, danima posle toga. Također, kad izgubite, nije prijatno ni malo, ali opet već i posle tog derbija razmišljate o onom sledećem, tada ćemo nadoknaditi ovo, to vratit ćemo, da. To je, pa zato je derbi to što jeste, verovatno ništa nisam novo rekao, što i neki drugi nisu rekli. Ali stvarno fantastičan osjećaj, kažem fantastično kad je to puno. Kažem, stvarno ostaje žal što će taj derbi sad biti bez publike. Kako će to izgledati? Vidjet ćemo, ali opet na igračima je to, bez obzira što nema na tribinama, pratit će svi, verovatno i nervirati se s jedne i sa druge strane. Isto je važno. A reci mi, kako stranci ukapiraju šta je derbi i da li svi ukapiraju šta je derbi i kako ta popularna Partizanova deca doživljavaju derbi? Mislim, pretpostavljam da je isto i sa Zvezdinom decom, naravno. Pa ja mislim da stranci ne mogu da dožive, da je to nemoguće praktično. Mislim, i kad svi mi kad igramo i na stranstvu, teško možemo da doživimo kako je to kad se igraju neki drugi. Bila Boavista u prvoj ligi kad si ti... Jeste, ali dobro, nije to sad neki veliki... Više Benfica kad dođe, a? Da, više Benfica. I mislim da stranac ne može doseti sve to što osjećamo mi i to jesu igrači koji su ponikli u Partizanu, ali mislim da je to i sasvim normalno. Teško je sad neko koji godinu dana u Partizanu, da on osjeti kako je to, šta znači utakmica sa Crvenom zvezdom. Da, on sluša i vidi i ostali kako se reaguju i kako se pripremaju, ali jednostavno on ceo život igrao nešto drugo, sad baš dosjeti kao ostali, to je nemoguće. A to prednost ili mana? Pa sve zavisi kako se gleda. Sve zavisi. Možda i prednost. Posle godina stranci daju mnogo više golova na derbima, na primjer. Možda i njih također isto motiviše taj ambijent, ali možda baš zato što nemaju taj pritisak moranja. Jednostavno, mi igramo ovde i ovde ostajemo da živimo i drugačije. I za dve i za pet godina se sećaju. Evo sad pričamo o derbiju neko koji je bio pre 15 godina, pre 8, pre 20. Jednostavno, oni to završi i idu dalje. Što je i sasvim normalno. I možda baš zato što nemaju taj pritisak, možda i tada pružaju možda najbolje partije. Pošto imali smo prilike da u posljednjim derbijima stranci su bili najbolji. Jesu, tako. Ja se pokušao sjetiti unazad, dao je Zoran Tošić gol pre recimo godinu i po dana. Uglavnom su stranci davali gol na derbiju. Koji ti je omiljeni? Imaš neki koga se sjećaš ono... Pa ne, meni svaka pobjeda. Svaka je dobra. Meni svaka bude fantastična. Ne, stvarno nije kurtažno, nego je stvarno tako. Posle svake pobjede se uživa i bilo bi ovako nekorektno izdvojiti neki koji je posebno drag. Stvarno, kažem, velika je to radost, velika euforija posle tih pobjeda. Tako, kažem, ajde da ne izdvojim. Možda taj koji je bio za 8. marta 97. možda. Savjeljić, Čakar i... I Ivan Tomić, mislim. Da, igralo se na 8. mart, pa je to još dodatno bila tenzija ko će kome čestitati 8. mart i znate već kako, ali kažem, lepo je to bila, ali je dobra stvar što se tada završavalo se, završi se taj derbi, ostaje dan, dva, malo euforije i malo
zvezanje sa prijateljima i nastavlja se sve u nekom opet sportskom duhu. To bi veoma lepo bilo da se vrate ta vremena i sada, a to bude mnogo mirnije. Da, baš tako. Ajde, ako moraš da ne da prognoziraš, ali kakav očekuješ derbi? Pa, je li imaš neki osjećaj u principu kada ideš na utakmicu? Imam, kad krenem na utakmicu imam. Imam kao verovatno i svi mi. Ja moram da priznam da sam onako sada, bar danas, onako poprilično miran što se tiče derbija. Ova serija pobjeda mi daje i za pravo da tako mislim, kod 18 pobjeda u nizu. Bilo bi dobro da se ta serija nastavi. Naravno, pritisak je i na jednima i drugima, a opet Crvena zvezda, bez obzira na tih 9 bodova, prednosti imaju pritisak, jer jednostavno nisu pobedili. Mislim da Zvezda nije pobedila, ne znam, poslednjih godina, a Partizan ima taj motiv da se približi u toj borbi za titulu, ali nevezano, kažem, opet za bodovnu razliku i bodovni saldo, derbi je taj koji donosi puno i onako popriča sam veliki optimista pred taj ovaj sledeći derbi. Baja Bega neće rešiti? Imaš ideju ko će? Pa, nek bude kogod, nek bude ponovo stranac, nemam ništa protiv. Voleo bi naravno da Partizan pobedi, ali moj respekt postoji i prema Crvenoj zvezdi, to sam ponavljao 1000 puta do sada, ali kažem, respekt postoji, ali želja da pobedimo, to je još veće. To tek ne može se odzme. Hvala puno na vremenu koje si izdvojio. Bilo je lako razgovarati. Hvala i tebi, naravno. Pozdravimo se dugo, lako smo svi pričali. Hvala puno, bio je to Ivica Kralj i fudbalske priče. Možda sledeći put neki drugi sport, nekako je fudbal trenutno u centru pažnje, ali ćemo se truditi da pratimo ono što je zaista najinteresantnije.